I kalimera, što bi rekli Grci, što bi značilo dobro jutro. Ovdje je malo bučno, pošto se nalazim na putu ka moje sledeće destinacije, znači po lokalnom vremenu u 7:05 sam napustio Pitagoriju i sad kreće uzbrdo i krećem na sledeću lokaciju u nadi da ću naći tamo sledeći smeštaj. Ovaj prvi smeštaj je bio organizovan s moje strane. Prilično je bučno, ima sad automobila. Zato što nisam hteo prva 2 dana da idem u nepoznato i jednostavno doputovao sam dok ne sastavim biciklu, dok ne vidim da li je sve u redu i tako dalje. Uglavnom, moja sledeća destinacija je Paleo Castro, jedno, pa nije veliko selo, ali ne mogu da kažem malo selo, u blizini glavnog grada Samosa, znači Samos City. Tako da u slučaju da nemam tamo sreće, ići ću u Samos City da nađem tamo neki smeštaj. Ok, evo mene na putu i dalje, ne znam na kojoj se visini nalazim, ali sam naišao na prvu ravnu površinu i sad sam morao da siđem malo, već mi je utrnulo kompletan donji deo tela, podrazumeva se muškosti guzica. Nisam očekivao da će biti lako, ali ovo je ono van mojih očekivanja, znači vučem se otprilike 6 km/h i što je neverovatno, vetar duva kao lud, tako da pozdravljam neki kombi sa vojnicima, tako da čeka me još jedna dobra tura do destinacije. Ok društvo, otkrio sam Lidl, tako da i iznenađen sam vrlo, u pola 9, 8:25 su već otvoreni, tako da idem da kupim neke osnovne namirnice koje mi trebaju za dalje i onda put pod noge. Ok ljudi, evo stigao sam do destinacije i kako mi je rekao Manoelis da pogledam na centralnom trgu da li ima tamo nešto, međutim tamo nisam imao sreće, uglavnom je neka starija klapa u pitanju koja jako loše govori engleski, tako da ću morati malo da lunjam ovdje i da vidim, možda mi se i posreći. Pa, uglavnom zanimljivo mestašce, ali vidjet ćemo, vidimo kako će biti. Ok ljudi, ovdje nisam imao sreće, znači ništa nisam našao, svi mi kažu nema ništa, tako da moram da se vratim nazad i da krenem put ka Samos City-u. Pa ću vidjeti, možda tamo imam više sreće. Ništa, vidimo se tamo, pozdrav. Ok, evo me, stigao na novu plažu, na novu lokaciju, iza mene je predivno more, smrzao sam se dok nisam ušao, ali dobro. I naravno, danas je zakazano malo ronjenje. Da ima šta ovdje ima.
Ono što je zanimljivo kod ove plaže, prvo je kamenito pa peskovito, ali dobro, to mi ne smeta. Put ovde je bio divan, ono sve ide nizbrdo. Ja kad budem se vraćao nazad ima prilike da umre. Tako da, ajmo sad da vidimo, kao što rekao, šta ima ovde dole. Ajmo.